Ja sam ovaj šah, da znate. Dobro, recite slovo. Kako? Da vam kažem nešto. Problem imamo u dom zdravlja. Kako to da iznesemo sad u javnost? U Kaluđerici, pripada opštini Grocka, Kaluđerica. Moje dete već prošle sredu provelo je celu noć na VMA, pala u nesvest kući, one sve smo precrkli smo svi, mi smo ispričali. Ne znamo šta je, ne znamo zbog čega. Skroz ono, bez znake života. Posle toga provela je, pustili je kući, kao prvo nisu nikakve preglede uradili, krknuli neke infuzije, pustili kući, ide ambulansko, leči se, zakazuju, to sad nemoguće doći do tih pregleda. Druga stvar, ponovo se desi u subotu uveče. Opet dolazi je hitna služba, vodi je u nevemea, isto se to dešava, još samo dodali koje preglede da uradi, tamo vamo. Preko veze smo odradili neki upoljnjak pregled kod kardiologa, pošto ona i leči se kod kardiologa kao da ide. Ono što je uspela preko njega u gradskoj završila je. Juče je išla u dom zdravlja iz gradske bolnice, radila je Doppler, pratila je, bilo je loše. Kod doktorka, ajde, pustili su je preko reda, bilo je jako loše. Bez maske nije mogla maske. Ona ne može masku, muka, njoj muka povraća, joj se i pada u nesvest. I sad je opet otišla gore, nisu hteli da je puste u dom zdravlja. Ona je rekla, juče sam hitna, sam služe, nije mi dobro. Nisu je pustili sestra i oni pitali doktor, doktorka rekla, ne može bez maske, međutim, dete mi opet padne u nesvest ispred dom zdravlja. Eno je, posle su srčali svi, odveli je gore i sad da prima infuziju. Šta da radimo tu? Kako u javnost iznesemo taj problem? A, hoću ti sa ovom pričom da sad ja to objavim odmah ovo što ste mi vi rekli? Hoću, vi kad bi mogli bi da dođete u dom zdravlja ovde u A Kaluđericu, ne kao mogu, normalan, možete to. to je problem što smo mi mala redakcija. Ne mogu. Hoćemo u javnost, hoću, kako da ne, ovo sad sam zvala muža, posle, ja imam polomljenu ruku, sve sam polomila ruku, hvala Bogu zbog nje, A sve sam ništa. zivala. A kako se vi zovete? Dragica Ignjatović. A čerka? Marina Ignjatović. A ništa, jel mogu ja da objavim ovo što ste sad rekli? Kako da ne može, slobodno, nek se zna u javnost. Koga je da terekne? Zvala sam muža s posla. Odmah je prekinuo, dolazi pravo dom zdravlja. Kad uđe, rekla sam, pitajte sad kad primi infuziju, kad završi, pitajte doktorku i sestru, šta ćemo sada radimo? Ko će da odgovara za ovo? I za njen pad, i što moglo loše se desi, da udari glavom, da pogine, nije bitno šta. Koga oni leče? Znaš ko dolazi ovde? Dolaze iz Vinče, Boleća, sa okolina, pošto je COVID ambulanta u Vinči. Pa dolaze sad u dom zdravlja. Kaluđericu da primaju ovi matorci vakcine protiv gripa. Eto, ko tu ima, ko pravi gužvu, šta? Oni ne leče koga treba da leče. Ko je hitno. Nego uvatili se samo maski i COVID i vakcine, eto, to je to. On stvarno je užasno što ste ispričali. Ja, moj muž je krenuo u dom zdravlja, ja mislim će haos napravi. Da Da, sad što smo preživeli sa detetom, napravit će haos sada. On je toliko odmah prekinuo razgovor, kaže dolazim. I rekao sam, dolazi gore u a dom zdravlja. koliko Ne znam vaša sad. čerka ima godina? Ona je 32 godine. 32 godine, da. 78, čekaj, 78, pa da, 32, Da, ja nervozna sam, pa sad malo je, znaš. da, ne, ja vas razumem totalno i samo mogu da zamislim u kakvom ste vi Ma položaju. koje, pa ruku sam polomila zbog nje, stres, ja sad se tresem. Sada ne mogu da odem u dom zdravlja, čuvam njeno dete, malu ćerkicu. Inače bi otišla, ja bih haos napravila, ja. Nego ne mogu. Ali pala sam zato što sam pod stresom i ja više ne znam gde udaram od to što smo preživeli sa njom i onda sam pala na ulicu Mivičnjak, pa sam ruku polomila. Da, ja, samo me zanima, a je li ona je hronični bolesnik, da bi znao da Jeste, napiše. jeste, leči se od hipertenzije, godinama, od 14 godina se leči od hipertenzije. Znači, oni su upoznati sa njenom bolešću, vide to Jeste, u pa upoznata je kartonu. doktorka, znaju bre, Ne, rekla je da ali vide juče, u zdravstvenom kartonu se vide, tako. jeste. Daj da objavimo javnost, dosta mi je više i Kaluđerice i ovi zdravstvene ustanovi i svih, dosta mi je. VMA je nula, nula. Ništa nisu, i VMA treba isto raskrinkati.
Da, šta su joj rekli na VMA? Kažete, stalno je vraćaju. Zašto je pa nisu ništa, dali dve infuzije dali i dali kući tu terapiju da pije. O, hvala Bogu, nije pila ništa od njih što su je dali. I da ide da uradi ambulizo u nadležnom dom zdravlja. Te preglede što treba da završi, a i kad sve to završi se javi neurolog. Eto. A, dali su je lekove koje ne bi smeli da je daju. Rekao je kardiolog. Ove lekove što ti dali, nemoj slučajno da piješ, nego pij svoju terapiju što sam ti ja dao. Znači, onu njenu hroničnu za visok pritisak. Da, eto. Da. A jesu da, slali kod privatnika možda? Ne, nisu. Nego često. A vjerojatno, znači čim se šalju to da odradiš, vjerojatno se misli. Idi kod privatnika, završi, dođi, gotovo. Vjerojatno. Jer u dom zdravlja ti sad nemaš da zakažeš, nema šanse, nema termina iz dom zdravlja. Nema termina, nema ovo, nema ono, to ti je tako, sad, u zdravstvu. Šta, nisu, ne možete da zakažete normalno, šta, od gužve, od kako? Da, pa ovo je uradila preglede, kažem ti, preko našeg doktora, koji je mene spasio od infarkta, naš, u kliničkom centru, koji radi na gerijatriji, svak, ne u kliničkom, u gradskoj bolnici, njega mogu dići u nebesa, svako pohvalno za njega. I to se samo da bi imao do kraja ovo, to se danas desilo, ovo sad što je fala u nesvrstvu. Evo sad oko 9 sati prepodne. U 9 sati prepodne se desilo. Da, oko 9 sati prepodne, ona me zvala u 9, a ona je već bila pala. Da, u stvari ona je mene zvala, traže masku, rekao idi, nije ponela, rekao idi kupi apoteku, sad, da uđe unutra, šta da kaže. I ona je vjerojatno tu stavila masku, šta je bilo, i eto, njoj se još više, ona ne može masku zato što njoj nije dobro, da je dobro, ok, nije dobro, povuka je, povraćanje, još da stavi masku, gotovo, kraj. Da, nije ali, jedine i ja ali hitna, ali njoj nije bilo dobro, bez obzira, nema veze to sa maskom. Mislim, bez obzira, ona je otišla, nije dobro, znači nije dobro. Bila je juče, i od srede provodi non stop u hitnim na vreme, a i provodi vreme, eto, dom zdravlja, gradska bolnica, dom zdravlja. To je od srede tako dnevno. Da. Važi. Pazite, mi imamo problem, kažem vam, mala smo redakcija, ne mogu da odem, evo imam i zakazane obaveze, ali ja ako imam vaše dopuštenje, ja bi ovaj naš razgovor pustio i napisao bi tekst. Tako da može slobodno napišite, ja vam odobravam, ja može dosta da raskrinkam ovo ludilo, dosta. Uvijek sam bila, uvijek sam izlazila na protest, uvijek dolazim, uvijek. Da. Hvala vam što imate poverenje u nas, evo ja ću kako da... Kako da ne, pa kako da ne, kako da stupimo u kontakt ako treba nešto. A da, imate ovaj telefon. Imate i vi moj telefon, mi smo u centru grada, u zgradi Večernih novosti i borbi, možete da nas slobodno i tu kontaktirate. Ovo treba YouTube intervju, tu je Marina, cjerka moja, slobodno da će. Da, nema problema. Zatunajte na to da će da dođi slobodno. Važi, evo sad ću ja da prosledim novinarmu u redakciji da to objave i da... Slobodno, ona će celu priču kompletnu da vam ispriča i slobodno. Važi, hvala vam. To je opet njena osjećanja nego ja. I ovo je dosta, da, upravo ste i to. Ništa, hvala vam na poverenju, pa se čujemo, a ja tokom dana čim objavim, posleću vam preko SMS poruke. Važi, okej, pozdrav, čujemo se i sarađujemo. Čujemo sve najbolje, pozdrav. Važi.